I zato Osman radijallahu ta'ala anhu bi dolazio kod kabura i plakao. Pa mu kažu, ti spomeneš džennet i džehennem i ne plačeš, a dođeš pored kabura i plačeš. Pa im kaže, jeste, ja sam čuo poslanika sallallahu alaihi wasallam da je rekao, kabur je prva stanica ahireta. Pa ko prođe kabur, sve nakon toga što slijedi bit će lakše i jednostavnije. A ko tu padne, sve nakon toga će mu biti teže. Potom kaže, rekao je poslanik sallallahu alaihi wasallam, nisam nikada vidio prizor teži od kabura. I strašniji od kabura. Nikada poslanik sallallahu nije vidio prizor, a da kabur nije strašniji od tog prizora. Ovako bilježi vam Tirmizi sa dobrim lancem prenosilaca, kako kaže on i šejh Albani, da im se Allah smiluje do dvojice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.